Čekaj da vidimo šta će da kupi. Ajde. Jesi izabrao šta kupuješ? Ne. Hm? Ništa. Ništa. Gospođa, dobar dan. Vi radite, a ja ću da vas pitam. Vi ste redar primjer. Iz grada ste došli u selo. Je li tako? Jesmo. Hm? Da. I napravili računicu, procenu da je to dobro. Znate što vas pitam baš ovako direktno? Mi imamo neki projekat, seriju Ode male. Jedna cipela u gradu, druga u selu. Vi ste ovu gradsku cipelu doneli u selo i sad obje cipele su vam u selu, je li tako? Tako je. Figurativno. Da. I odlučili ste se da se bavite trgovinom? Da. Imate prodavnicu? Naš lokal, da. Vaš lokal, lepo, savremeno uređen. Ko će ozbiljno da radi, on mora i ozbiljno se spremi. Tako je. E sad recite mi, što ste se odlučili? Jel su vam koreni ovde u izvoru ili ne? Ne. Nemamo nikakve veze sa izvorom, jednostavno suprug je hteo, deca su htela van grada, veliko dvorište, veliku kuću, mir, tišinu. Pa vi ste super, ja to tražim. To su hteli, to su dobili. Recite mi, kuća sve vam je tu? Sve je tu. Sve je tu? Da. Suprug? Tu je. Radi sa vama? Radi sa mnom, da, nas dvoje radimo. Vi u jednoj smeni, on u drugoj smeni? Tako je. A tako? Tako je. A može da se živi od ovoga? Pa solidno, normalno, ono, za osnovno... Da, da možete da izađete, da. E sad moram da vas pitam, još nešto zemlje, da nešto čačkate za sebe? Ne, ne, nešto malo tu u dvorištu, što imamo nešto za naše potrebe, ništa preko toga. E sad ono najteže, pretpostavljam da ste radili negdje u Pirotu? Radili u Tigru. U Tigru? 23 godina. U ovom Tigru? Ne, u Novom dole. A u Novom? Da. Pa zašto ste to ostavili? Mnogo razloga. Nemojte da objašnjavate, jer nije bitno. Suprug? Suprug je radio u prodavnici Bele tehnike Litom, bio je poslovođa, radio kod gazde, nije bio zadovoljan. Dobili smo nešto svoje i tako. Vi ste odlučili da svoju sudbinu uzmete u svoje ruke? Da, tako je. Deca su u školi? Ne, ja sam baka. Ponosna baka unuka od 2,5 godine. Deca su... Mlađi sin radi u Tigru, dole, u Mišlinu. Snaje... Da vam udelim kompliment, ne delujete kao baka. Hvala. Snaje je završila fakultet, ali eto, nema posla. Ništa novo, niste rekli. Jel oni pomažu ovde ili... Stari sin radi u inostranstvu. A ovi što su u gradu, jel rade negde tamo ili... Pa oni su u gradu. Oni su u gradu, taj što je u Mišlinu, ali oni su i tu i u gradu, znači malo tamo, malo vam. Imaju i ovde svoje i imaju i tamo svoje. Da, dolaze kod vas? Pa više su ovde nego u gradu. Odlično, svež vazduh. Tako je, pa oni su i bili ovde 2 godine, oni su u gradu otišli pre par meseca. A gde ste kuće napravili? Stan. Stan? Imaju stan svoj, da. Ne, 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 vi ovde. Ovde? Ne, mi smo ovde kupili kuću. Aha, gde? Tu je, znači u dvorištu. Kuća, a iza? Sve je tu, da, da, sve je u jednom. Sve ispod? Sve. Moću da snimim kuću? Možete, slobodno. Ajde, vi radite svoj posao. O, što se plašite? Pa ja... Izvolite, samo vi kupujete svoje. Dobar dan. Ćao, dobar dan. Jel to suprug? Ne, to je dobavljač iz Jugisa. A, poslovni partner, svaka čast. Poslovni partner, da. Odlično. Samo vi radite svoje. Kuće je ovo tamo iza, jel? Da, da. Dobro, ne morate da vas ne mučim, dovoljno je.
Bako, je li dobra prodavnica? Ha? Ješ deset. Dobro, je dobro, odlično. Odlično. Ješ deset. Najbolje u selu? Da, da, najbolje. I čisto, i lepo uređeno, i ima dobru robu, evo, gledajte, i fine dobavljače. Ima, sve ima, sve. Sve ima. I tu kupujete stalno? Sve ima, samo da... da kupujem. Evo, prodajete mleko? Da. A što, izvorci ne proizvode mleko, nego im vi prodajete? Prodajemo i mleko, i jaja, i sira. I sira im prodajete? I jogurt, sve prodajete. Bako. Evo sad će... Pa zar je moguće da u selu kupujete mleko, sir i jaja? Pa ima koji ne čuva stoka, mora da kupujem. Gospodja, je li moguće to? Ja da kupim. Ne čuva. Lebo ne mesite više? Ne mesite. Sašte, gospodje. Ma kako da ne... A mleko kupujete? A ne, to čuvamo kozu. Imate, bravo. A sir i jaja? E, samo jaja nemamo, sir imamo. Jaja kupujete? Da. Pa dobro, kako bi gazdarica mogla da radi. Evo jaja kupujete? Pa da. Seljaci mi tako srpsko selo. Zamislite da sam ja u Visočkoj Ražani, kad sam radio... Kako, pa najde Visočkoj Ražani? Prilo, pa bio sam tamo. Pa ja sam iz Visočkoj Ražani. Odlično. Pa ste se ovde udali. U Visočkoj Ražani, gde je stočarski kraj. Aha. Ja, čovek kaže, svakog dana doterujem mleko i prodajem mleko. Hleb, gospođa, više neće, evo gledajte, fin hleb vi prodajte. Gde, prodaj se hleb. I mleko, evo, i sira, i kačkavari, i jogurt, sve. Moj cilj je bio da pokažem da ljudi mogu iz grada da dođu u selo. Samo mi recite još kako se zovete. Aksentijević Dragana. Suprug. Aksentijević Saša. Evo vam ruka, svaka vam čast. Prijetno. Doviđenje.